pretvarate u dela, da budete drugačiji, prvi i dosledni u svojim obećanjima, kako obećanja ne bi ostala samo prazno slovo na papiru. Pozdravimo čoveka koji je svojim radom dokazao i pokazao da je vođenje lokalne samouprave spas sposobnosti, a ne geografskog položaja. Predsjednika Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine, Dragana Markovića Palmu. Autobusa, ali ti autobusi su dovezli putnike iz jagodinskih sela, a ne iz drugih gradova. Imamo autobuse koji imaju registracije gradova iz Pomoravskog okruga, jer u Jagodini nema 52 autobusa za 52 sela, pa smo morali da uzmemo iz komšiluka da izmemo autobuse. Mnogo mi je drago što ste u velikom broju došli. 2004. godine bilo vas je mnogo manje. Tada su bila samo obećanja šta ćemo da uradimo u našem gradu. Posle 12 godina, 3 dana bi mi trebalo da nabrajam šta je sve urađeno. Ali ono što mi je najdraže, nove fabrike, nova radna mesta, trudit ću se i ne da ću da se trudim, nego obećavam da za 4 godine u Jagodini neće biti ni jedno nezaposleno lice koje želi da radi. To vam danas tvrdo obećavam. Ja se radujem u bilo kom gradu da se nešto napravi. Drago mi je. Drago mi je kada vidim da otvaraju fabrike u nekim drugim gradovima, opštinama. I drago mi je što se pravi Beograd na vodi i glasao sam za Beograd na vodi. Hoću da dolaze turisti i u Beograd, i u Jagodinu, i u Vrnjačku Banju. Ali isto tako, svi političari, svi predsjednici, svi stranaka treba da se raduju u Jagodini kada se nešto napravi. I to je interes srpskog naroda. Ako smo mi prošle godine u Jagodini imali 25 miliona evra, suficit 25 miliona evra, znači iz ovog grada više je izveženo za 25 miliona evra nego što smo uvezli u Jagodinu. Kada bi svi gradovi tako radili, bile bi velike penzije, plate, nikada ne bi bile smanjene penzije, plate. Šta je još važno za ovu koaliciju? Jako selo. Nema jake države bez jakog individualnog poljoprivrednog proizvođača. Ova koalicija mora da pomogne svakom poljoprivredniku. Jak poljoprivrednik, jaka Srbija. To je naša poruka. Obezbedimo tržište i moramo da iskoristimo prijateljstvo koje imamo. Danas sa nama su naši prijatelji iz Grčke, vlasnici hotela, jedan veliki aplauz za njih. Oni će imati zadatak da kažu svim vlasnicima hotela i cele Grčke da kupuju poljoprivredne proizvode iz Srbije. To je poruka naše koalicije. Da vam kažem, jedna činjenica postoji da ovo nije predizborni trik. Prošle godine iz Pomoravskog okruga vlasnici samostalnih zanatskih radnji
bili su delegacije 5 dana koje organizovao grad Jagodina u Grčkoj, u Parali i prodali svoje proizvode za 40.000 evra u Bratskoj Grčkoj. Ali to nije malo, i svi gradova mora da idu, i vlasnici samostalni zanatski radnji, i veliki proizvođači, industrijski proizvođači. Ali eto, šta ja da radim kad jedino naša koalicija ima takav izveštaj? Nisam ja kriv. Nisam ja kriv. Iz ovog grada negde su putovali ili putovalo 25.000 građana. Negde u Evropi ste bili. A imamo 80.000 stanovnika. Znači više od četvrtine građana je negde putovalo u organizaciji Skupštine grada Jagodine besplatno. To nigde ne postoji u Srbiji. Ali smo štedili. Nema plate za funkcionere, za članove gradskog veća, za odbornike. Nema putnih troškova, nema dnevnica, nema autobuskih automobila da se vozi Pera, Ratko i Palma. Svojim automobilima mora da se vozite. Građani Srbije, nemoj da glasate za one po gradovima Srbije koji će biciklom da dođu u Skupštinu ili u grad, a da izađu Mercedesom. Dosta je toga više bilo. U ovom gradu ima dve velike fabrike koje imaju tradiciju. Jagodinska pivara, Jagodinski čiča. Nikada niko neće moći da zatvori Jagodinskog čiču. Uveden je stečaj, radnici uzeli otpremninu od 5 do 7 milijana evra i svi se vraćaju na posao. To je naš program. I imamo 3 zainteresovana kupca za Jagodinsku pivaru. To znači da će biti još zaposleni. Mladi, mladi, ovi studenti iza mojih leđa, nisu to studenti doveženi iz gradova Srbije. Oni su naši, studiraju u Jagodini. Kako su oni baš izabrali Jagodinu? Zato što je ovo najbolji grad za mlade. Zato što ovaj grad vodi računa o mladima, da ih vodimo na ekskursije u Evropu, da ih platimo u Jagodinu i da radi u Jagodini. To je naš program. Penzioneri, penzioneri, hvala Bogu što su vanredni republički izbori, da penzionerima pomognemo maksimalno, i ne samo penzionerima, nego svi oni koji nemaju overene zdravstvene knjižice u Jagodini ili u svim gradovima, morat će besplatno da se leče. Ne može niko da vas ucenje, da vam naplaćuje pregled, zato što ste ostali bez posla. Lekari, svugde u Srbiji, dobar lekar se ne postaje za 2, 3, 5 godina. Dobar lekar mora da ima najmanje radnog staža 20 godina. Te ljude moramo da poštujemo. Oni brinu o našim životima i oni su ti koji pregledaju našu decu i nas. I moramo da brinemo o lekarima Srbije i cele Srbije. I nije slučajno da u Jedinstvenoj Srbiji ima 11 lekara na listi za odbornike. Oni mi trebaju kao savjetnici. Ja nisam političar opšte prakse, pa da sve znam, kao neki. Ali oni su mi rekli, ajmo da zaustavimo da više naši Jagodinci ne idu uopšte za Beograd, da idu samo na svadbu i na slavu, da kupimo skener i magnetnu rezonansu. Imaće do Jagodina! Škole, a mi smo sledili. A mi smo sledili sve naše škole pre 7 godina. Nove, adaptirane i sve ono što je vezano za 21. vek. Profesori i učitelji i vaspitači u Srbiji, da znate, ova koalicija u parlamentu borit će se
da se plate povećavaju, da se ne ostaje bez posla. To će biti naš zadatak. Staće Srbija na noge. Mi ćemo da pomognemo. Dačić i ja ćemo pomoći Srbiji da Srbija stane na zdrave ekonomske noge. To vam obećavam danas. Domovi kulture u svakom selu mora da postoje. Igralište i stadion u svakom selu. Ova koalicija hoće da i dobri mladim ljudima budu na sportskim terenima i u domovima kulture. Oni koji su dobri đaci, ima mnogo dobrih đaka i ne smemo da dozvolimo srpska pamet da odlazi. Moramo da stvorimo uslove i za pametne, one koji su Vukovci, ali za mene su važna i ona deca koja su i dobra i vrlo dobra. I njima moramo da pomognemo. Kažu zašto Palma vodi ove svoje odbornike na tribini. Ajde dođite odbornici čas ovdje sad. Ajde, požurite. Da dođe odbornici, da samo kažem. Poštena figura Vladimira Putina. Kako to? Ovo je poruka za sve političke koalicije, partije, lidere, kandidate. Neću namerno da čitam kako se oni zovu, jer ih vi poznajete, vi ćete glasati za poznate ljude, za doktore, profesore, pravnike, menadžere, dobre direktore. Evo, to su ti kandidati. Izvinite što vam mislim neko kako se zove. Neću ti nadati. Deklaracije koje su hteli da podmetnu neke države iz Evrope o Srebrenici i da kažu kako su Srbi genocidan narod, sprečila je Rusija. Rusija i Srbija imaju potpisani ugovor o trgovinskoj razmeni bez carine. Rusija će biti veliko tržište srpskih proizvoda. Hajmo Rusija, Rusija, nas kandiramo svi. Jače! Jače! I Grčka, a Grčka, stanite, a Grčka će biti destinacija za srpske turiste. Grčko more je najbolje more na svetu. To je srpska destinacija. Turizam, turizam. Pa kako to sada svi građani Srbije kažu, hoćemo da naš grad izgleda kao Jagodina? Pa nisam ja to njima rekao. Oni kad dođu iz njihovih gradova, iz njihovih opština, vide kako izgledaju naša sela, kako izgleda naš grad. I zato će cela Srbija da glasa za nas. Hoće da liči na Jagodinu. Sport. Jagodina ima 30 reprezentativaca u više sportskih disciplina. Jagodina i naši sportisti osvojili su
25 zlatnih i srebrnih i bronzanih medalja na evropskim i svetskim prvenstvima. Da pozdravimo sportiste ovog grada! I oni nas je srpska zastava i intonirala srpska himna. A kako to, Jagodina na osnovu broja stanovnika da ima najviše reprezentativaca. Zato što se svi sportski klubovi finansiraju iz budžeta grada. Svako selo, dva sportska terena. Stvorimo uslove, javila se masovnost, pronašli talente. Tako se radi i tako mora svaki grad u Srbiji da radi. E sad, zašto sam ja u koaliciji sa jednim čovekom? A pre nego što kažem koji čovek, njegov sin ima 16 godina i učlanice su jedinstvene Srbije. Luka, i stani Luko, Luka Bačić, ovo je najmlađi sin, odnosno najmlađi član naše partije. E sad, kaže, pita njega Bačić, zašto ne sine ideš od Palme u Sarajevo? A sudi da šta mu kaže Luka? Pa nema tata akvapark u Beogradu, nema potok, nema fontana, nema vodopad, nisam vidio nigde toliko fabrika kao u Jagodini. A onda mu kaže tata, moj brat Dačić, sine, sa 44 poslanika ne može, ali zato ćemo imati 60 poslanika u parlamentu i imat ćemo sve što ima Jagodina i najrazvijeniji gradovi u Evropi. Taj čovjek koji je kao brat i ja smo napravili proevropsku vladu. Jagodinci, vi ste najvažniji u Srbiji. Ja se vama zahvaljujem što ste me izabrali. Dali ste mi mogućnost da napravimo proevropsku vladu. Kaže Čedomir Jovanović pre neki dan. Kad bio u Jagodini, kaže, eto, napravila se vlada u Končarevu, bio i Tadić i ovaj, onaj, išli, kaže, na kung fu. Čekajte, pa Končarev je poznato srpsko selo i šta ako je napravljena vlada u Končarevu i Jagodini? Pa da mi nismo napravili tu vladu i danas bi morali da idete u ambasade, da tražite vize, da plaćate vize i jedan investitor ne bi došao u Srbiju. Zahvalujući Dačiću i meni, ustani Dačiću, ovdje spasite Srbije i ja, to niko ne može da nam ospori, niko nikada!